Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva snajka. I dobrodošli u najgledaniji kulinarski show do sada, Majke i Snajke! Majke i Snajke kod nas ne ratuju, već one udružuju varjače i bore se za mnoge vredne nagrade. Nagradni fond od čak 4,3 miliona dinara. Dok je glavna nagrada Rašo, kao što svi već sada znamo, porodična vikendica na željenoj lokaciji ili ti... Ključ u ruke! Tako je. Tu su nedeljne i dnevne nagrade. Pobednika dana očekuje voucher u iznosu od 10.000 dinara, a dok nedeljnog pobednika očekuje voucher u iznosu od čak do 100.000 dinara. Tako je. Svake nedelje takmiči se 5 porodica, dok svaka ima 60 minuta da pokaže svoje kulinarsko umeće. Naše snajke ulozi žirija Rašo, molim te. Su. Marija. Marija, broj 2. Milica i Jelena. A za nas kuva Tijana. A naše majke večeras u ulozi žirija su... Božica, Ljubinka, Biljana i Violeta. Dok je naša kuvarica večeras, Zorana. Dobrodošle, drage dame. Dobro večer, bolje vas našli. Malo da popričamo o ocenjivanju. Ocene su od 1 do 10. Međutim, ukoliko sin, odnosno muž, pogodi koje je od njih dve spremala koje jelo, očekuju ih dodatna 3 poena i dnevna nagrada od 10.000 dinara. Dragi dame, spremite se, noževe naoštrite ako imate čime, jer šta, počinjemo. A vi, dragi gledalci, udobno se smestite, jer kulinarski šou Majke i Snajke upravo počinje! Bili smo kod porodice Šubić u Beogradu. Da vidimo kako su nas dočekali. Viktor i ja smo se upoznali u teretani u kojoj sam ja radila, a on drži bokski boks. Radila je tamo, pa morala je mi govore, što god da je pitam. Počeli smo da ćaskamo oko vežbi i treninga, imali smo dosta zajedničkih tema. To se polako širilo i počeli smo se viđamo i van teretane. I ništa, sad smo u raku. Ona mi se odmah dopala, te njene lepe okice i odmah se tu rodila neka ljubav. I odmah je taj naš odnos nekako na nivou, na ti, da kažemo, zovemo je Kiza, tako da to vam sve govori koliko smo bliske. Tijana i Viktor su mi mnogo slatki, naročito kad se zovu Vićo, Tićo, ja onako sva se raspilavim. Pisao bih kao neku vezu između tradicionalne kuhinje i ovog novog, modernog. Pa ja ne znam šta on najviše voli, jer ja šta god spremim, pojedem. Tako da, i sve što spremim, komentar je odlično i to se počisti. Tijana kuva, kažemo, u zdravu hranu, a ja više onu tradicionalnu i probam ja to njihovo sve, ali više volim, nekako se više najedem od onog klasičnog. Ovo je njihova ideja, u principu učestvovanja u ovoj emisiji. Ja sam bio obavešten samo na kraju. Tako da, to mi je neki pokazatelj da se one slažu, stvarno. Pa kad smo se prijavili, očekujemo nešto i da osvojimo, jel? Takmičimo se valjda da bismo pobedili. Nismo se valjda prijavili da gubimo. Porodica Šubić, dobro nam došli. Bolje vas našli. Dobro, Zorana, kako ste? Pa malo uzbuđeno. Uzbuđeno? Da. Znači imate i tremu?
Stvarno? Stvarno. Od koga, od čega? Pa prvi put pred kamerama. Aha, pa dobro. Pa nije to strašno. Rašo, kako je stanje kod Tijane? Ja bih rekao da je Tića onako skroz... Samo s polja. Imam. Samo s polja. Znači trema. Ti si Tijana, bez J. Tako je. Tijana. Ti amo. Amore. Da se slaži, da, da. Ajde mi da razbijemo tu tremu. Ajde. Čija je bila ideja da se prijavite? Tijanina. Njena, jel? Da, da. I kako ste vi odreagovali kad vam je ona rekla? Pa prvo kad mi je rekla, nisam bila ni svesna da je ona to misli ozbiljno. Ja sam ono kao, mo, što hoćemo, što onda nećemo. I ona kao, pošto me zovu Kizo i ona i sin. Aha, ove, Kizo. Kizo, da, da. Kizo, u nedelju imamo video call sa ovim Skimri i onda shvatim da je to u stvari stvarno. I nema nazad. Pa nema, pristala ali... sam. Ali evo, evo vas ovdje, ja sam sigurna da se nećete pokajati što ste došli kod nas. Kod nas je tako divno. Pa, ovo, vidjet ćete. Ovo vrijeme što smo proveli malo, dopada nam se. E, pa eto, super. A kada smo došli u kuhinju, bila sam prijatno iznenađena. Nisam očekivala ovako, baš mi se dopalo što je različito koncept za snajke i majke. Atmosfera je fantastična. Prvi put kad stanete sa one strane... U kuhinji vidjet ću kako će biti, nimalo naivno. Nama je drago da ste ovde s nama. I nama. I ja pogotovo bi sad mogao da pričam do prek sutra. Tako je. Ali, vreme je da biramo jela. Hm? Ko će da bira? Hoće snajka koja je kriva, koja je već započela sve. Neka ja. Bude, znači, kriva do kraja. Pa nego. Ajde, neću mnogo te zezam, hoćemo da razbijem još malo tremu. Mm-hmm. Raša je veoma sposoban da razbija tremu. Neću te gledam. Evo, tvoja sudbina, daj meni. Ili ima nešto čemu se nadate? Raša i naša sudbina, mi moramo to jesti. Pa ne moram. Nadam se samo da ne bude muštaka od patlidžana. A što samo ne to? Pa nikad to nisam spremala, ne volim patlidžan. Eto. Ni ja, gospođi. Ali seka obožava patlidžan. Da. Dobro, i danas sam prilikom ispremim, ali sad ne bi volila. Za nas porodica Šubić sprema zapečenu skušu u redni sa povrćem i vitaminska salata. Zašto te ja, kisele face? Zašto to? Gde ste priželjkivali ribu možda? Pa riba može, ali ta vitaminska salata. Što vas je ukašilo? Vas je ukašila vitaminska salata, nije riba. Hoće vam biti lakše, ako kažem. Da se vitaminska salata neće ocenjivati. Da ocenjujemo samo skušu. To. Jel može to tako? Može. Tebi sve jedno, Tiće, jel da? Meni lakša salata. A tebi lakša salata? Meni tebe, jel tako? Kako ti, Tiće, stojiš sa spremanjem ribe? Pa okej, ali najviše volim lososa jer se peče koliko 9-11 minuta i... A što misliš, skuši treba duže? Pa ona je još tanja. Kad sam izvukla ribu, prvo je bilo, aj, jao, ne. Ali nije da je nespreman, pa sam opet osetila neku pozadinu da imam, da ću se snaći. Samo nemojte da se plašite. Jel voliš ti skušu? Meni se skuša dopada, a da mi vidimo šta će da kaže Viktor. Ajde. Viktore, dobro nam došao, Viktore! Voli, Viktore, do mene i Raše. Hvala, bolje vas našao. Zdravo, zdravo. Kako si? Dobro. Kako ti tremu? Zvuči ova skuša, Viktore? Zvuči dobro, tremu imam, ali s obzirom da ja samo treba da jedem. Šta misliš, da li ćeš pogoditi ko je spremao, ko je jelo od njih dve? Pa šta znam, imam 50% šanse, dobre šanse. A se plašiš njih dve? Kako će? Pa ne, pa pogledati, samo ne. Po izgled zna da vara, pustite pa do, to. To jest. Ko zna, možda su one ljute opasnice. Vidjet ćemo kako će tvoje dame da spreme jelo za nas. Mi te sada pozdravljamo i vidimo se malo kasnije. Hvala. Pozdrav. Prijetno. Imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice koje pišu na spisku. Ukoliko zaboravite neku namirnicu, bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje za kuvanje. Budite pažljive. Jel vreme za nabavku kreće sad! Tijana! Evo, ajmo! Ajmo, Šubići! Ajmo! Tako je! Poletno! Ovako samo! Sve čitajte sa spiska, svaka zaboravljena namirnica, bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje. A i jelo neće biti baš tako ukusno ako nešto zaboravite. Tako je! A da.
taj spisak je pisao neki profesionalac. Rašo, a što se tiče skuše, mogu da pitam nešto kad već... Božeš. Da li je spremaš u rerni ili na tiganju? Kući isključivo u rerni. Dobro. Prvo, zbog samog prskanja. Drugo, zbog mirisa. Tako je. A treće i najvažnije, zbog ukusa. Aha, dobro. A kako je ti spremaš? Zorana, ajmo Zorana u rerni. Pa ispada mi kupus. Ne može da mi stane kupus. Ne može kupus da vam stane. Bacite meni, ja ću da uvaćam. Ja ću da dovaćam sve. Raša sve može da... Tako je. Nemojte ništa da zaboravite. Koliko god da vam se čini da je 60 minuta i više nego dovoljno, verujte mi, znamo... Kizo, požurite, Kizo. Još 20 sekundi. To je to. Jo, valjda sam... Gotove? Ste gotove, devojke? Valjda, valjda, proveri. 18, 17. Pređite spisak, ruzmarin. Pređite spisak. Kad pređeš ta vrata, gotovo, nema više nazad. Gotovo. E, tako i Zoran izbuzao se. Šta tu je? Da, kako to? Bravo. Opa, Đurđo, vaćaj ga. E, nama ispada. Mogu se celu pijacu. I nama isto. Možda mi usputi. Kaže, mogu se celu pijacu, mogu sam. Rašo i kod nas kipi, da znaš. To. Da krenemo. Ajde. Može. Samo moramo polako, jer imamo veliku korpu. Ajmo, skuša. Negde je dole sigurno. Da. Evo je, dobro. Ček, ček, ček. Tu je. Tu je, tu je sigurno. Tu je, 100%. Krompir. Imam. Evo ga. Tu je, dobro. Badar. Čovjek je brede riba. Tikvice. Rib, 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 rib. Tu su tikvice. Paradajz. Tu je. Celer. Tu je. Šargarepa. Tu je. Paradajz čeri. Tu je. Kupus crveni. Tu je. Evo ga. Beli luk. Tu je. Tu je, evo ga. Crni luk. Tu je. Evo ga. Peršun. Peršun. Ruzmarin. Ruzmarin. Evo ga. Tu je. I jabuke. Još nosim na reveru. Jabuke. Sve su dame uzele, Rašo. Jesu. E. Bravo. Nema kaznenih poena. I više nego što treba. Čičoka... Vrsta korenastog povrća. Ti u poslednje vreme obožavaš da držiš predavanja ovde nama. Znate da je Raša master šef? Znamo. On nije običan kuvar, on je master šef. Ja imam frku od Raše. Riba pliva tri puta, jel tako? Znate kako, kad i to? U vodi. Tako je. U vinu. Tako je. I u ulju. Pa napeta je situacija. Naš je kuvar zamerke. Raša hoće da mi provocira, hoće da ja ne napravim dobru ribu. Ona je bila jako, jako, jako uplašena. Baš je bila. Ja idem svoj program. To je to. Dame, jeste spremne? Spremne. Ako je tako, vaših 60 minuta za kuvanje upravo počinje sad! Ajmo! Srećno, dame! Hvala. Sreća će vam trebati, izgleda. Mogu da dobijem nječilicu. Pa, hoće. Ja mislim da vas trema napušta. Ne znam šta kažete. I vi sad, Kizo. Pa vi ste rekli da vas zovu Kizo. Ja vas zovem Kizo. Kiza i Tića, još što su slatke. Kao neke papagajke. Kiza i Komina. Kiza i Tiki. Od prilike. Dobro, to je super. To je u redu. Tebi treba gnječilica. Da. Mi ćemo tako vas da zovemo da bi se vi osjećali kao kod kuće i kuvali kao kod kuće. Ja moram doći kod vas da pozajmim jednu alatkicu. Slobodno. Hvala. Ajde, ja ću onda drugi luk pa mi vratite. Hoću, hoću. Ja volim da se šetam. Dajte mi gnječelicu za luk, to je sigurno. Evo ispred vas. Aha, već sam je spremila. Već ste spremili, a ste sposobni, spretni, vispreni. Svaka čast. Svakako je prijatnije iz boksa posmatrati ceo ovaj šou nego iz kuhinje, ali kako je vreme krenulo, mislim da me taj adrenalin malo pogurao, da sam prestala da i trema nestala i malo sam već opuštenija bila. Osjećao sam tremu. Znamo da si ti kriva što ste se prijavili. Jeste. I znamo da si ekonomista. Jesam. Ali si u svetu fitnessa. Pa, rekreativno. Rekreativno. Tako je. Pa, dobro, ali znači... Ali džabeka ne mogu da stisnem beli luk. Pa, možeš, možeš, nego to nešto nije kako treba, znaš, tako da. Da. Slušaj, Tijani ide super ovo. Da. Tijani ide ovo super. Ekonomista, znači, kod vas u kući se zna tačno šta se kuva,
Za koliko novca nema premašivanja budžeta? Ne, nismo stroki. Nije baš to tako strogo? Da. Pa dobro. A čime se bavi suprug? Suprug je elektroinženjer. Povlako. I rekreativno. Van svog posla drži treninge boks i kickboks. Kickboks? Znači vi ste sportska familija. Da. Ja Trudimo tebi vidim, ne treba onda da prilazim ako ti je muš kickbokser. Neka te tiče, odlično ti to radiš i s ove daljine. Sve je to u redu. Majka ovo savršeno radi. Ne da ovi takmičari divno kuvaju danas, seko. Nemaš pojma. Stvarno? Da. Rašo, ne mogu da te prepoznam. Što? Tiče, ali taj sport utiče i na tvoju kuhinju? Hranite se zdravo, pretpostavljam. Hranimo se zdravo, ali više utiče što smo mnogo gladni. Pa onda moram i više da kuvam. Čekaj, otkud ti, Marija, ovdje? Kako ste? Pite moje svekru. Svekra, vidi kako je srećna. Ona nije srećna. Zorana, što vi najviše volite da spremate? Jeste vi u zdravom fazonu kao Viktor i Tijana? Pa, samo kad oni dođu kod mene na ručak, onda ja nešto kao u zdravom. Vi kao, ja danas samo zdravo artičoku sa prelivom od artičoke. Jel tako? Čičoku. Da, čičoku, da. Bravo, čičoka. Znaš, Seko, šta je čičoka? Kako bre, ne znam. E, dobro. Pa, mnoge moje kolege ne znaju, zato se ja iznenadim. Da. Ajde, Rašo, reci da čujem, možda gledalci ne znaju, možda neko ne zna. Čičoka, vrsta korenastog povrća, raste samim tim u zemlji. Mm-hmm. Najsličnije po izgledu je džumbiru, tako je. A po ukusu koren kupusa ili kelerabi. Ti u poslednje vreme obožavaš da držiš predavanja ovde nama. Nisu to predavanja. Ali ja mislim da to, ja mislim da to uopšte nije loše, to je super. Jer ja sam recimo svašta naučila od tebe. Drago mi je. Sigurna sam da su i gledaoci naučili, a posebno ženski deo publike. Kako izgleda ova riba. Znaš ti da se ovde ova riba puni sa peršunom? Zorana, čime se bavite vi? A trenutno sam nezaposlena i čuvam unuku. Pa kućete. Pa to znati kakav je to posao? Ne znam, divan. Jel beše Tara? Tara, jesu. Jao, sjajno. I kako se snalazite? Je li to prvo unuče? Prvo unuče. I ti su rekli bili da će da je daju u vrtić, ja ono samo što nisam plakala. Dobro, to je lepo. Ali deca treba da idu u vrtić. Sad ne znam, da su se predomisli, ali uglavnom sad još nema godinu dana. Za sad i ja čuvam, tako ja sam vrtić, tako da sam sva srećna. Znači, baka je vrtić. Pa, za sada. Pa nema ništa lepše nego baka da čuvam. Tićo, ja mogu da zaključim da si se ti porodila pre godinu dana. 10 mjeseci. I tako lepo izgledaš. Hvala. Znači da taj kickboks ipak je... Fitness. Mislim, značio, kako bih rekla. Jeste. Da. Pa sad, trčanje za bebom isto doprinosi. Ma dobro, to trčanje za bebom nije strašno. Za bebom se potrči par koraka, ali treba pratiti kickboks. Ja sam trenirao kickboks. Pa u Zemunu nisi mogao da opstaneš ako nisi trenirao to. Da. Ne mogu da te zamislim tebe kao kickboksera, stvarno ne mogu. Mogu kao džak, ali... Kao boksera, teško baš onako. Kako jer ovako mi danas... deliš, konstrukcija tvog tela je baš onako kao džak. Kao džak. Hvala ti. Koliko si ti danas lepa, Seko, znači nemaš pojma. Hvala ti, Raš. Ali svaki dan sve lepše i lepše. Hvala ti, hvala ti. A iz ljubavi ja moram da kažem ovim našim damama da je ostalo još samo 48 minuta. Kompa, to je previše. Dostižete? Stižem. Ja mislim da je zahtevna. Treba začina. Treba lepo očistiti. Mene zanima, da li je kod vas na meniju u toku nedelje bar jednom riba? Trudimo se da bude. Trudite se. Ako ne i dva put. Znate da je Raša master šef? Znamo. On je običan kuvar, on je master šef. I svaka njegova rečenica podeljena sa nama, koju on nama uputi i savjetuje nas kako se neko jelo sprema, je dragocena. Jer to nema svaki dan. Za skušu možemo da kažemo šta mislim da ćeš reći hvala Seko. Hvala Seko. Sve iznuđeno. Skuša je riba koja je najbogatija s čim? Omega 3. Tako je. A omega 3 su šta? Zdrave masti. Šta? Zdrave masti. Aha. Nezasićene masti. Kako je? Nezasićene masti. Nezasićena masti. To ti ono, znaš, pozitivan, negativan kolesterol. Kad imaš pozitivan, loš, to je negativno u stvari. Dobro. Do sve si mi razumela šta sam ti rekao. Da, jesam. Jer te tako pažljivo slušam.
trebalo bi stvarno sad šalu na stranu, barem jednom u 10 dana, ako već ne može, barem jednom nedeljno, jednom u 10 dana bi bilo okej da se skuša uvrsti u obrok. Jeste čuli, Kizo? Pa ja onako ne jedem, oni jedu jednom, dva put nedeljno, sigurno ja tako možda dva put mesečno. Meni se Tijana baš dopala kako ona bila mirna, staložena, kao da je cijela kuhinja njena. I baš, ja sam se baš divila njoj. Meni je ona baš delovala super. A Zorana kao baka, je li popustljiva? Ja. Ja sam jako stroga baka. Ni blizu. Znači... Strogi ste? A niste? Aha. Samo li čujem. Ti će, ja ne mogu da gledam kako počne. Da, dobro. To kažu da bake i deke iz ljubavi razmaze decu. Pa evo recimo moj slučaj. Devojke kad su mi bile male i dok su rasle, ja sam stvarno mnogo radio i nikad kući nisam bio. Jednostavno sam propustio jedan period njihovog odrastanja. I mislim da to nikad sebi neću moći da oprostim, ali ću moći da ispravim kroz svoje, Bože zdravlje, unuke danas sutra. Inače Raša ima bliznakinje ćerke. Ja, da. Super. Da. Tamo malo dalje, ja sam uvek mislio da će one da imaju 2 godine. Koliko su stare? 20. Sad imaju 20. 20 godina sad imaju. Rašo, ti si, dobro, to smo više puta rekli, ti si blažen među ženama i kući i na poslu. Tako je. Ja bih pokrio, ali misliš da ti neće biti suvo ako nešto ne podliješ i to? Sve sam mazala uljem, stavit ću još malo. Sve si mazala uljem? Da. Ajde, u stvari, nemoj da ti ja zbunjujem. Nije baš ulje to u ima čemu... Ima limun unutra. Ima i limun unutra. Okej, izvini, da te ne zbunjujem. Možda je njoj limun i ulje isto? Šta se nam mešao u recepte? Šta se mešao u naše recepte? Si čuo šta kaže? Ne. On vam pomaže, Zora. Šta se nam mešao u naše recepte? Kažeš? Pa ja ću, evo ja neću više, ali nemojte onda da plačete kad budete dobile loše ocene. Hvala. Ne, nećem. Možda skuši ne treba mnogo više ulja, ali joj više treba malo kiseline. Malo maslinovog ulja neće da pokvari. Raša, da vam kažem, Raša toliko pomaže našim učesnicima. Reću samo ovako, ima jedna stara izreka. Rećite. Riba pliva 3 puta, jel tako? Znate kako, kad i to? U vodi. Tako je. U vinu. Tako je. I u ulju. Tako je. A kod onda... vas, koliko vidim, nema... Ima dole ništa. Ulje. Ima u ribi ulje. Ima. Ima u ribi ulje, ima i dole ulje. Ali mora da pliva. A znate da je riba najgora kad je suva? Neće biti suva sigurno. Hvala lepo, doviđenja, neću se više mešati. Pusti posle sin kickbokser. Pa napeta je situacija. Našao je kuvar zamerke. Malo ulja. Ja mislim da treba da posluša, da. Trebalo bi, mislim. On je dobronameran, u svakom slučaju. Raša hoće da mi provocira, hoće da ja ne napravim dobru ribu, pa onda tu te malo ti ulja, te skini ovo, te pojačaj, nemoj da smanjiš. Ja idem svoj program, to je to. Nisam ga slušala, ništa što mi je savjetovao. Kako vas dve, kako se slažete vas dve? Ajde to da čujem. Koja je prva? Prva Kiza. Kiza. Pa ja mislim da se dobro slažemo. A se dobro slažete? Ali imate sukob mišljenja? Pa samo kod toga, ja mislim da je mnogo lagano obukla bebu, oni misli da će biti... Drago mi je što je ovo neko spomenuo. Ja nazovem svekrvu ili mamu na video call, a njih dve znači isto kažu, malte ne ovako. A šta mu je to tu, jel se polio vodicom, presvuci mu body, ja rokove dobijem kad mi to kaže. Tićo, da? Kako ti reaguješ kad kaže svekrva da si slabo obukla dete? Pa krišom prevranim očima. Isto koji ja, pa da. Vidim te ja, vidim. Nemoj da misli da ja ne vidim. A dobro, to nije ono joj vidi ovo, nego joj opet. Da, verim, znam tako. Kako da mi nije hladno? Helankice nema kula hopke, šarapice. Pa da, spisam. Jao, ovo bi do sutra mogle da razglabamo, znaš. I uvijek bi tvrdila ova druga da je u pravu i tome nikad kraja. Ali dobro, to je sve iz ljubavi, to je sve iz ljubavi. Ali da vam kažem, u ovoj situaciji sam na Tićinoj strani. Hvala. Tićo, iste muke imamo, Tićo. Nije nama lako. A znaš što nam je još zajedničko? Muževi nam kickbokseri, čoveč. Sad sam to skapirala. Možemo neki sparing da organizujemo. Nemoj, molim. Moj muž odavno, doduše on radi sparinge na treningu, ali ja to ne volim iskreno.
Ne volim to ni da gledam ni. Evo, baš plastična si. Jel voliš ti boks? Pa, onako. Kad mi ne ide dobro, onda se ja iznerviram. Pa, a jesi trenirala nekad malo sa njim boks ili? Pa da, ali ja sam dugo trenirala aikido, imam crni pojas iz aikido. Aha. Tako da su mi bliski borilački sportovi. Ali bre, ozbiljna porodica, pa ti Rašo, pa za šta pričaš o aikido? Znaš ti šta je ti to? Znam. Znaš šta je aikido? Znam. Aikido. Znači, znači vas ako neko mrko pogleda, teško njemu, jel? Da, što se njih tiče, ja imam opasnog psa, pa tako da smo... Tu ste, jel? Nije, mislim, on, koker španjel, on u principu ne bi trebalo da bude opasan, ali je jako prgav, tako da... Aha, jasno. Dobro. Vadim na njega. Kizo, kad smo već kod dece, obzirom da je Viktor jedinac... Tako je. Razmažen? Nije. Nije? Ne. Znači, muškarčina, onako prava. Pa, mislim, ono, razmažen je ono malo smisla. Ma, nije razmažen. Baš sam se trudila, u stvari, da ne bude razmažen. Mislim, ako on želi nešto, ako on dođe i kaže, Kizo, spremi mi nešto što volim da ide, to nije razmažen. Pa, nije. To je samo njegova šarm. Jel' tako? Tićo, šta ti kažeš, Tićo? Da li je Viktor razmažen, obzirom da je jedinac? Nije. Nije? Nije razmažen, ali, na primjer, toko se... Daću ja jedan banalan primjer, jede napolitanke i te kad dođe na poslednju kog, ja se malo zaneo, uopšte nema malo osjećaj da... Da pita, da li neko hoće, pa takva sam i ja da ti kažem. Ali dobro, bolje on da pojede nego ja. A dok, znaš kako, meni Raša sve da prvo i da probam. On je divan partner. Trebalo da izrem da nalazim. Da budete servirali tanjire, vi servirate na 6 mesta, ja serviram 7. tanjir za... Džuvegiju. Trudim se da ih serviram identično da bi njemu bilo što teže da prepozna. Tako je. Mislim da je to skroz u redu, totalni fair play, jel da? Naravno. On je ubeđen da će prepoznati. Sad, da li to znači da je moje mnogo gore? Ne znam. A što misliš, je li tvoje ili Kizino prepoznatljivo? Pa, ne, kao, oba su dobre, ali kao zna se ko je čije. Tako da vidjet ću. Iju. Vidjet ćemo. Ne, srcko ću na kockicu. Mi uvek navijamo da pogodi. A znaš zašto? Zašto? Jer onda takmičari dođu i tih 10.000 da ostaje kod mene u restoranu. Snajke! A što ste pale? Pa nismo. A? Nismo. Pratimo situaciju. Gde su pale? Evo, ućutele se. Nema ih. Ne čujem ih. Ajmo malo da navijamo, ajmo malo. Kako su lepo navijali za tebe juče, da? Da, jeste. A ti ništa, sad ništa. Kako ne, navijam svim srcem. Navijaš svim srcem, ajde da čujem i svim glasom, ne samo srcem. Bravo ti, Jara! Ajde, tako je, majke, jeste dobro, majke? Tako je, bre, ajmo. Ide sve kako treba, pratimo. To što sam se ja usedeo, ne znači da i vi treba da se usedite i... Čuo si šta kažu majke, prate sve kako treba, kažu. Šta kaže, brate, gde, kod koga? Sve kako treba. A, zato i ćute. Kažu sve kako treba, gledaj. Znači, nema potrebe da pričaju. Riziko je da se zalepi. I da ostane suvo. Da ostane suvo. Ili je trebala da stavi to foliju ili pek papir. Pek papir, nešto masnije. Violeta, ne skida pogled sa šporeta. Samo je prati. Što oni od mene pozajmljivali ovo za luk, ali mogu ja nešto da poznam iz njihove prve fioke? Šta? Orahe. Šta? Molim. Vi imate u prvoj fioci orahe, mi nemamo. Možemo da poznamo. A otkud vi znate? Vi ste špionirali. Jesmo. Svaka vam čast. Imaju nekog insajta. Brava kuvarica. Ko priznaje? Ko ne može u kuhinji da se snađe za 3 minuta, taj ne treba ni da ulazi u kuhinji. E, ne znam da li može da se pozajmlju namirnice ili samo... Ali to nije sa spiska. Može, ja ne znam. E, tako je, gospođo. Ovo nije namirnica sa spiska, ovo je samo bonus. Znači može. Da, znači da može. Dobro, Rašo. Pa volim vitaminsku. Hvala. Da ti vidim. Bože. Ne, sam još ništa pričam. Ja imam frku od Raše. Mislim, tako još Snajka mi nađe, pa mi pokaže šta Raša kuva. Pa mislim, mi smo svi amateri. Svi pružamo najbolje što možemo. Neko nije bio pred kamerom i normalno je da ima frku i tremu. I zamislite, taj Raša kaže, trebali da vam pomognem. A mislim da nije jednostavno.
Je li ona sad ovo lepo stavila u repu? Sve, pa valjda je. To vidi, bre, to. Pršti. Muči ova. Tek sad ide u reru. Ne, ona to... Ne, ovo je drugi put. Mi imamo korake. Ah. Mi znamo da nekom povrću... Mi znamo da nekom povrću treba uže, nekom kraće, nemoj nemoj soći. Hoću da uđe. Da uđe? Ja bih grilovala, pa ja bih grilala povrće. Što lepo vidiš. Ekstra, a riba bi išla u reru. Pa ne znam gde si spustila, ali vidi, vreme ti ide 23 minuta. Sve okej, sve okej. Evo ja ću, ovo ću brzo, pustite mene, ja sam brži i spretniji. Hop, idemo tu. Da, ti uopšte ne naprave, nervozno. Malo je vruć pleh, ali u redu. Evo je rukavica. Ne, do 200 stepeni mogu. Preko toga hoće malo da pecka. Njega rukama, mislim. Do 200 stepeni, vidimo, otporan do 200. Raša otporan do 200 stepeni. Evo, ubacujem u renu, otvori. Preko toga ga pecka. Vidim vruć pleh, čovjek. Znači, uključite renu na jače. Ićemo ovako. Joj, pa sa ribom može vrlo lako da bude propast, da ostane nepečena, da ne bude dobro posoljena, da ne bude uopšte začinjena riba, ne može tek tak, ne može samo riba i mora da ima i ulja i limuna i uopšte neke kiseline, pogotovo morska riba. 22 minuta. Boga mi, fino ovo ide, ali da će stići? Stići će. 41, 21. 20, samo, uvereno. 5 minuta. A serviranje, a čišćenje kuhinje, to sve mora za 22 minuta. Ovih 22 minuta. Usput čistimo. Jo ti re. Ajmo! Ajde! Slušaj, sele, kako navijaju snajke, a? Ma sjajno. Ne, ma tu. Majke! Ide. Nisu žive. Majke. Vi ste iskusne, samo gledate, ćutite, kupite. Mudrujete. Mi uzimamo mustru. Vidjet ćemo na ocenu. I što radite? Uzimamo mustru. Tako. Kao kad heklaš. Kao kod heklanja, mustru. Prepisujemo sve. Si čuo? Ne, nego sam čuo tebe kako se smiješ, to je meni dovoljno. Ja volim pečenije, sad to je... Da si zapeče, jel? Da. Da mi uhvati onu koricu gdje korica može da se pojede. Ovako mi delo je dinstana. Odlično ti barataš i sa tim. Pa, što ti odlično imaš? Seko, salate kad se prave. Da. Da znaš šta ide prvo? Da li sirće ili ulje? Imamo obrazloženje i zašto šta ide prvo? Ja stavim ulje, sad ne znam. Nažalost, moram da ti kažem da grešiš. Ja? Da. Sorry, ja stavim šta dohvatim prvo. Potrudi se sledeći put da prvo staviš sirće, odnosno kiselinu. Dobro. Zašto? Ako prvo staviš ulje, ulje bukvalno obloži povrće. A, pa ne. I onda ti treba duplo više i soli i sirćeta da bi ta salata bila kako svaka treba. Svaka čast. Molim vas, pitajte me danas sve što vas interese. Danas sam nešto pametan. Da. Ali samo danas. Dobre volje. Ja da. Sam ti rekao da si samo za predavanje ovih dana raspoložen. Totalno ja... Sam rekao, više neću pričati, samo ću da slušaš da ti pričaš i meni to dovoljno. Nemo potrebe da pričaš. Probam sad. Baš, ne. Evo, štedim glas. Ne mogu da kažem da je suvišno kad pričaš, ali nema potrebe. Štedim glas, pijem šerbet. Tako je. Ti pričaš, ne zaklapaš. A, pa molim lepo. Ja u stvari moram čisto da se izborim za svoja prava. Da. Ona je bila jako na uplašena. Početku, baš je bila. Uplašena mislim bila. I ja ću biti, ništa ja bolja biti ma neću. Nemoj, pa ništa bo... ja neću trema će me ubiti, sigurno. Miriše lepo. Jel mogu da priđem, Zoko? Samo da priđem. Da ga pustimo, pustite ga. Ajde. Evo neću ništa, evo neću ništa da kudim. Samo ću da hvalim, evo. Ajde. Obeg odmah. Ne, samo sam napravio polukrug, špalir. Dobro. Ništa nisam rekao. Ne. Bolje. Što? Misli zbog sina. Što bolje? Pa zbog utiska, konačno. Aha. Boga mi. Misli da je bolje kad ništa ne kaže. Pa da. Ovako sugerišete. Želim je mi samouvereno kao da je znaš onom. Hoćete da vam pomogu? Pa dobro, ima smisla. Pec. Dobro. Snajke, da li one ovo rade kako treba? Super, rade. Ste zadovoljne? Rade. Jesmo. Odlično.
7 minuta, 50 sekundi. Mislim da imate i više nego dovoljno vremena da dekorišete salatu. Kaže Kiza, malo opušteno. Malo opušteno. Opušteno Kiza, 300 na sat. Ja ne bih voleo... Ja, znate da smo prošle nedelje morali da jedemo živo. U stvari, ja nisam jeli. Jeli. Možda će ti i ove. Da. Pa je stvarno. Da bude, izvadimo riba, pliva i dalje, jel? Da bude gotovo. Riba, ono, koja je iskočila, otišla u režiju. Čestitamo, jel? Ja, inače, mogu da kažem, volim da dekorišem. Pa vidim. I sve ću staviti. Vidim, sve je stalo, samo dekor ide. Ako vam bude dosta ove domaće kuhinje, možete na Instagramu... Zvuči. Happy Bite, Healthy Bite se zove stranica, pa tamo imate neke moje ideje za slatkiše bez šećera. To je tvoja stranica? Ja i Viktorove sestre je vodimo. Kako se zove, ponovi još jednom. Healthy Bites. Dobro, Healthy Bites. Jeste čula, Seko? Ne. Healthy Bites. Čula. Instagram stranica, zdravi kolači, bez šećera. Ima toga dosta tih zdravih kolača, svega, samo to treba praviti, moj Rašo. Ja to zato i tražim. A ja, meni trebaju samo ideje. Ali da bi pravio tebi. Ti nemaš ideju. Ja, ma imam ideju, nego otko znam, može se tebi nešto svidi. Ja, meni sve što ti spremaš se sviđa. Fava. Hm? Samo još da počneš da spremaš. Ti si se zaljubila u moju kuhinju, a još me nisi ni poznavala. Niti si razmišljala da ćeš mi ikad upoznati. Ali to ne znaju oni. Ne znaju oni, to znamo ti i ja. A kad sam te upoznala, onda sam se odljubila. A, odljubila si se u moju hranu, a se zaljubila u mene. Ja, divno. Seko, kako ide tamo? Ide dobro, mene zanima kako ti serviraš ribu. Da li je koža, kožica, kožurica, kako se već kaže, dole ili gore? Slušajte dobro. Neću da vam kažem. Neću da im kažem. Ajde, neka serviraj pa reci. Kad serviraju, reći će. A ja znam da ćeš reći onako kako sam ja mislila. Pa da. Još minut evo, i po. Raspalo se. Kako se to? Ne, strogi. A strogi? Mislim, on je strogi, ja nisam. Šta radiš, Aša? Pa, znaš šta, moram da pomogu. Eto, eto. Dobro što se ja ne takmičim pred znači, snajke, vama je drago! Pa šta da radimo? Ne, ja samo da pokažem kako da iseče ribu. Šta da radite? Pa da ne pogledajte, vi se takmičite. Pa tako će i nama da pomogne. Hoćete da delite vikendicu, sve zajedno? Hoćemo. Hoćemo, idemo. Znala, izvinjam se. Eto, dobri te. Ajmo, Tićo! Sad ćete na masnicu. Ajmo! Ostavi meni, ja ću glavu da serviram, nema veze. Dobro. Ali ja i cveklu volim da stavim u... Da, i ja stavim crveni kupus da. I zeleni da, i cvekla. Ali ja volim cveku šta imaš staviš? Ali to je za sina. Nema vi meni šta da ne date, ja uzimam sve sam što mi treba. Da li ću rukom ili kašikom ili viljuškom? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sviži ruke! Ruke gore! Nisam čačka. Bravo! Sada serviram i ja. Rekla mi je da nije zadovoljna. Nisam ni ja. Stigle, stigle su. Ček, sad. Vreme je za degustaciju. Salata se ne ocenjuje. Hvala. Dopao mi se onako, pomešali su se oni ukusi svog povrća koje sam stavila i to mi se dopao. Vidim, lepo ona jede. Ona se samo smeje, ona je... A tića? Neka bude da je bolje levo. Levo? Da. Znaš ono kad sam rekao malo pre, ovo, ono, de, ovo, de, ono... Ja čekam taj moment, ajde. Pa, drago mi je što nisam uspeo gospođu da isprovociram.
Pa prijatno, Rašo. Prijatno, Seko. Nadam se da je ova riba ukusna i da nije suva, obzirom da nije plivala u ulju. Je li suva? Gleda me popreko. Ma ja, samo se tako češljam. Aha, dobro. Vidjet ćete u petak. Hvala, Kizo, idemo do Tiće. Aha, da vidimo. Pozabavili su se dekoracijom obe. Da. Što je za svaku pohvalu. Da. Mi smo sve probali. Vreme je za ocene. Da vidimo šta kažu snajke. Da čujemo sud snajki. Marija? Pa ovako za početak. Ovi vizuelno vrlo, vrlo zadovoljavajuće, efektno, šareno. Ukus malo slabiji od očekivanog. Tako da je moja ocena 7. Dobro. Hvala. Hvala, Marija. Hvala. Marija opet. Marija opet. Izuzetno lepo izgleda. Možda je samo trebalo još malo da bude urejerni, zato ocena 7. Pa i meni se ovako vizualni efekat dopao. Dopalo mi se ovo aranžiranje salati i generalno ukus salate mi se sviđa, ali zbog nedovoljno obrađenog povrća i ove ribe, po mom ukusu volim baš pečeno, isto ocena 7. Dobro. Pa da se ne ponavljam, znači jako lepo izgleda, salata je jako ukusna, ali mislim da je povrć i riba mogu da bude još malo urejernije i isto ocena 7. Znači, hvala. Jednoglasno smo dali sedmicu. Sedmica. Da. Konačno je 7, da. Ja sam zadovoljna ocenama, ne znam koliko druge snajke vole ribu. Ja sam uspela malo da probam moje i po mom ukusu je dobro. To jest, meni se sviđa, tako da sam zadovoljna. I došlo je vreme da čujemo sud majki. Kizo, po što ste se uplašili? O, nisam. Niste? Hajde da krenemo. Sad mi je lako. Božice? Što se tiče ribe, meni se sviđa kako je začinjena i koliko pliva u vodi i vinu. A salata mi je malo, i to je jedino što je trebalo malo više soka da izađe salate. Preskače. Rekli smo nećemo salate. Da, nego ja povrću. Se izvinjavam. Još jednom samo da kažem. Salata se ne ocenjuje. Hvala. I rekao je Raša pre. A i krompir, da li je do krompira ili do domaćice, uglavnom krompir nešto do rerne. Krompir mi nije odgovarao. Koja je vaša ocena? I moja ocena je 8. Hvala. Hvala. Ljubinka? Što se mene tiče, riba je ono, sve u malo, samo jedan čen belog luka je nedostajao i možda malo kap dve limuna. Vina, limuna ili bilo čega. Drugo, povrće, ništa. I zbog toga 9. Inače bi bila 10. Hvala. Hvala. Lepo. Biljana? Riba lepa, ukusna, super. 8. 8, hvala. Isto. I za kraj Violeta? Lepo je bilo sve, sviđa mi se 8. I koja je vaša konačna i zajedna? 8. Zajednička ocena? 8. 8. Da. Hvala. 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 A da vidimo da li će Viktor uspeti da osvoji dodatna 3 poena i da dobiju nagradu od 10.000 dinara. Hajmo da vidimo. Nisam uspela da probam ribu koju sam spremala, ali probala sam ono povrće okolo. Dopao mi se onako, pomešali su se oni ukusi svog povrća koje sam stavila i to mi se dopao. I konačno
je kod nas došao i taj čuveni kickbokser iz ove emisije kog spominjemo toliko, Rašo. Jel te strah, Rašo? Ja sam ninja, šta bi mene bio strah? Pa da. Viktore, šta misliš, da li ćeš uspeti da pogodiš i osvojiš dodatna 3 poena i 10.000 dinara? Pa, mene je strah. Jel i te? Ali, mene je strah, ali imam neku logiku, sam sad njuškam ove ribice i imam neku logiku, mislim da ću da pogoditi. Kakvu logiku? Misliš da ćeš pogoditi? Kako misliš na osnovu mirisa da ćeš pogoditi? Imam, zato što znam, tačno znam da ti će više voli ove sirove varijante, a opet Kiza ovaj, ga lepo ne, ovaj, da. Dobro, nekad može i da varda. Dobro, dobro, možda ništa. Možda je Rerna bila jača tamo, a? Da, da. Jel' ona je modernija kuhinja, tamo je Rerna slabija. Ne znam šta da vam kažem, opet dobio su mi šanse 50% da sam neki Arapin gdje mi danas žena. Ništa, onda ti lepo onda bi bio da radim, kreni da degustiraš. Prvo ćeš da nam kažeš koje ti je jelo ukusnije, a onda i šta misliš koje je spremao to jelo. Riba je u pitanju, ja nisam baš primetio da su čistile od kostiju, tako da molim te. Da li je Kiza ili Tića? Ajde, malo ću da čapim samo, da ne jedem rukama, posle moram da stuširam. Viktore, naoštri se kao da si u ribu. Hoću. Možeš da je obrneš, možda će ti lakše biti, pa da, pošto možeš tu da vidiš. Kizo, nije sve jedno baš. Vidim lepo ona jede. Ona se samo smenja, ona je... A Tića? To su. E, i bile su ti super. I majka i supruga. Majka nije dozvolila Raši da se meša. Ne da mi je drago. Znaš kako me zatvarala, poklapala? Šta je? Šta je? Ne želim pomoć, ne treba pomoć. Ne želim pomoć. Kome bre ti da pomažeš? A i bolje što je nisam pomagao. Mislim da je vreme da nam kažeš koje je bolje jelo, levo ili desno. Desno je zdravije. Levo je ukusnije. Može tako diplomatija da ne, bude? Ne, mora da se kaže ko je bolje. Neka bude da je bolje levo. Levo? Da. I ko je spremao to levo jelo? Giza. Giza. Mama? Da. Šta misliš? Ti će te gleda kao da je ljuta, da znaš samo pogledaj. Ne smijem da pogledam. Ne smijem da pogledam. Molim te. Bolje bi ti bilo da si pogodio. A da, ti će vam nije rekla, ona je majstor Aikido isto, tako da nije baš nije zezan. A jesu, je bre, rekla jeste, i to, bre. Viktore, da. Slušaj me dobro. Slušam. Odahni jer si pogodio! Dobili ste dodatna 3 poena i dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Bravo, Viktor. Čestitamo. Hvala. A realno i meni je laknulo. Bravo, Viktore, svaka čast. Hvala. Porodica Šubić je osvojila 18 poena. Sutra za nas kuva porodica Memet. Vidimo se sutra u isto vreme. Ćao! Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu sam.